put razgovor ovde. I čim je osetio, brate, da su mi se vratile emocije. Mi je krivo, brate, ja sam navika bez njega napolju. Krivo mi je, kako, brate, ne razumeš da je hteo sa mnom onda? Ja ne mogu da verujem, brate. Ja ne znam kako ne mogu sad da ga zaboraviš, da ga isključiš. Mina, brate, baš kad ne mogu da verujem što sam doživjela opet, brate, ni kriva, ni dužna.